ja sam imao otpor zbog toga što sam, da budem roditelj, zbog toga što sam gledao ružnu sliku moje sestre rođene sa svojim bivšim mužem. To je bila jako loša priča I gledao sam milion nekih jako loših priča po Beogradu gde ljudi koji nisu mogli da se ne čuju telefonom barem 36.000 puta dnevno počinu da se preziru, šamaraju, da sekirom dele natkasne I slične stvari. Pardon. Ovo se poteže pitanje imovine kad se razmišlju. Da, to je nešto što je potpuno neverovatno I zbog toga sam imao frku I otpor, pogotovo još zbog toga što sam oca izgubio na način na koji sam izgubio, što sam video majku, koji je to bol koji ona doživljavala. Ja se tog psihičkog bola bojiš. Plašim najviše na svetu.